Reforma torta sastojci za kore, x4, 5 belanaca 100 g šećera, 100 g oraha 1 kašika brašna za fil, 20 žumanaca 300 g šećera 2 kesice, vanilin šećera 380 g margarina 150 g čokolade priprema belanca odvojiti od žumanaca, umutite ih mikserom, dodati postepeno šećer i mutiti dok se ne istopi. Treba otprilike mutiti najmanje 10 minuta. Dodati mlevene orahe u koje je umešano brašno. Sipati u belanca i blago promešati. Peče se u plehu obloženim pek papirom i premazanim sa jedan kašikom ulja na 210-15 minuta. Pečenu koru istresti na tacnu posutu sa kristal šećerom. Žumanca umutite mikserom. Dodati šećer i vanilin šećer, staviti na paru i dubo kuvati. Kuvano je kad varjača ostavlja širok trag u šerpi. U toplu smesu dodati čokoladu, promešati da se izjednači i ohladiti. Margarin umutite penasto, dodajte ohlađena šumanca uz neprestano mućenje. Filovati, kora, fil, kora, fil, kora. Na kraju dekorisat po želji. Za najnovije recepte kliknite zvon, s like i subscribe.